Куди собі дадасте, пан Тетю? А ту саму, вецю. Ділово ваш ізвешти. Да видим. Єсне моє. Следеті пут. Ізвеште да пишете з писатю, а не з шиватю машину. То майку ти кошта, перско. То е хитно, пантикю. Ми каснимо, пантикю. Куди ти? Да препишем. Ал з писатю. А не з шиватю машину, пантикю. Objasnite, direktor. Mileta. Melita Sandić. Nešto vas do sad nisam vidio u preduzeću. Ja sam nova. Nova? Da, treći mjesec. Treći mjesec? Drugarica izgleda nije zaljubljena u svoj posao. Jeste mi neki posao. Imate možda bolje? Tražim, druže, tražim. Tražite. Tek ste počeli da radite, a već tražite drugi posao. Bolji, druže, bolji. Nešto ekstra? Druže direktore, ja učim španski, esperanto i stenografiju, a italijanski već znam. A ne znate da kuca? Čekajte, Pantiću. Ma, druže direktore, sve one fakture što ste iscepali, to je ona nabadala. Stanite, Pantiću. A druže direktore, kako mogu da ispunim normu i zaradim svoj pišljivi lični dohodak? Moj još pišljiviji. I najpišljiviji lični dohodak mora da se zaradi krvavim radom. On možda mora, ja ne moram. Kako da radim posao za koji nisam dovoljno iskorišćena? Ako imate prigovor, samo napišite. Razmotrit ćemo. Razmotrit ćemo. Šta ja radim? Da se javiš, Pantić, ale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je Pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se ja? Kaže da se mene nagledao, hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete vi ovo? Pa ja ću zaista da zbrišem iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje su. Šta si opet uradio? Nisam prijavio jednu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto da je prijavio ako je bila prisutna? A zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačićeva. I sad Japana sad će da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si tri idiota. Svi troje su idioti. Pantić, Kinić. A šta je sada? Gdje mi je plata? Na kraju. Ovo? A gdje je ostalo? Pa kud mi se ženo, dede, moj lični dohodak? Imate, druže, sve zapisano. Svi odbici su na traci. Kredit, dobro, još jedan kredit, dobro. Ovo je sindikat, dobro. Poplove, zemljotres, dobro. Samodoprinos, dobro. Šta je sad dobro? Kako je ovo da izvinete za jebanci od 70.000? To vi vidite sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem? Da, sa Pajkovićem. Sa Pajkovićem. Pitaj druga Pajkovića, sad ćemo da pitamo druga Pajkovića. Druže Pajkoviću, šta je ovo? 7 zakašnjenja od 12 minuta i jedno od sat i pol. Od sat i to košta 70.000, ne? Polako. Jao, 70.000. Bre Pajkoviću, pa znaš da si ti gori od klizišta, poplove i zemlje tresa zajedno? Samo ti vređaj, Pantiću, ja sam već oguglao. Pa vidim ja da si ti oguglao. Morat ću ja da okrenem list Pajkoviću. Da počnem da bijem. Da čutim i da bijem, bre. Jel ti vidiš da je traka sve... Razgovarat ćemo kao poslovni ljudi. Ne ovako, ne ovako. Ne ovako preko žice. Da se nađem u neko separence uz neko mezence, pićence. Dogovoreno. Dogovoreno. Sve čekajte, Pantiću. Alo? Šajte na telefon. Slušajte, već sam rekao u vezi toga, ukoliko ne uzmete ove naše ventilatore, nema kafe. Nema, samo vezano. Ne morate više da sarađujete. Ne mora.
Ima ko hoće. Ima ko hoće. Kaži, pamti. Nedeljković Oliver, zapamtite to ime. A šta je s njim? Taj ne sme da prođe. Što ne sme da prođe? Pa, konkurisao je za ono jedno mesto. Zapamtite dobro, Šojiću, taj ne sme da prođe. A zbog porođenja? Kako porođe? Pa će dobije bebu. Oliver Šojiću, pa to je muškarac, kakva beba, kako porođe? Pa zašto onda ne prođe? Zato što mi je ponudio mito. A što kažete? Došao pravo u moju kancelariju. Puši i nudi. Koliko nudi? 3 cigle. 3 miliona, Šojiću, zamislite. Zamislite. Kažu da ima para koliko hoćete. Kud baš vas da nađe? I još kaže da sam ja najviše zacepio. Od koga najviše? Pa od ostalih članova komisije. Kako se zove ovaj? Nedeljković Oliver. Oliver. Pa dobro, je li ostavio on neki telefon, neku ceduljče, neku malu akontaciju? Ništa. Izgubio se dok sam se ja osvestio. Izvukao se, da izvinete, kao puvanjak iz gaće. Dobro, Pantiću, što ste me obavestili. Ja sam smatrao da mi je to dužnost. Pravilno. Važno je, Pantiću, da ste vi čisti. Jeste vi zaključili bolovanje, Pantiću? A ti tako diktiraš, a? Otkad sam minati? No, danas smo Šojiću na mršu pizdu materinu. Oho! Oho! Dušo, dođi ovdje. Sedi tu i piši. Šta to treba da znači, Pantiću? Treba da znači da mi je puklo pred očima, Šojiću, i da si ti najveći hohštapler, bre. Koju goti, bre, bitangu dovedem, ona avanzuje. Ona avanzuje, bre. Piši. Pišite, piši, bre. Lopužu si primio na posao, bre. Eno ga, kezi mi se u lice, ova stenografiša ležeći, le. Lopovi troce napreduju, a ja sedim u onom čumezu kao mlađi referent. Od koga sam ja, bre, mlađi? Od koga sam ja ovde mlađi? Pantiću, jesi li ti otpušten iz bolnice ili iz ludnice? Pa, hoću li ja da odrtavim kao mlađi referent, a? Mi ćemo svi da odrtavimo tamo gde smo raspoređeni pravosnažnim rešenjem. Ja sam, Pantiću, hteo da budem kapetan Lađe. Ne. Jeste, Lađe, pa sa belom kapom da plovim Lađom po moru. Ali moja Lađa je otplovila, Pantiću. More, dobro je tebi i ovde. Ovaj jebar mi previše košta nego sve ono iz drndane mašine u daktilo birovu. I elektronski telefon si kupio. A još uvek guraš prst u uvo kad razgovaraš, bolje ga guzni u kurni u dupe. A, tapacirao si i vrate, jer da se ne čreš šta mučkaš, kome diktiraš i koga diktiraš. Piši dupe i ovo. Piši. Sve piši. Da pišeš, sigurno da pišeš, puklo mi je kao na dlanu, Šojiću. Tek će da ti pukne, Pantiću, tek će da ti pukne. Ovoliki će dosije da ti bude, evo ovoliki dosije. Dosije. Jeste. Pa za mene drugo ništa i nema nego dosije. Ti sve imaš dupe, ti sve duplo imaš. 2 stana, 2 žene, 2 švalerke, 2 automobila, 2 plate. Pa ti bi rekao da si dvoglavi Arapin. Piši dvoglavi Arapin! Pišem. Pišite zbog takvi kao što je on. Moja ćerka ide na konkurs kao u kupleraj, a za mene nema mesta u bolnici. Ja ću da te smestim tamo, Pantiću. To da znaš da ću ja da te smestim tamo. Ma neće moći, neće. U bolnicu ne primaju samo sa 13 pogodaka. U kafes, Pantiću! Jer za tebe nije krevet, nego kafe spati. A za tebe je ćorka, pa da vidimo ko će koga. Ćorka!